Dragi naši, evo nas u 56. susretu sa našim četvrtfinalistima u ovom ciklusu. Dobrodošli u Mozaik. Tu su i večera sa nama da se bore za pobedničku poziciju. Luka, dobrodošli Luka. Bolje vas našao. I Vladimir, ali pitaću prvo Luku kako se večeras osjeća, da li je spreman? Jesam, mislim. Jesam, da, nema šta, to je to. Imate li tremu? Pa više ne. Ozbuđenje malo, da, naravno, pošto je neizvestan rezultat, četvrt finala uvek mora postaviti malo uzbuđenja, treme nema toliko. Budite uspešni večeras. Hvala po. Vaš protivnik je Vladimir. Vladimir, dobrodošli. Hvala. Kako ste vi večeras? Dobro, hvala na pitanju. Borit ćemo se, bit će zanimljivo sigurno. Jeste spremni? Da. Jeste? Da. Odlično, onda idemo u još jedno četvrt finalno takmičenje. A sada nizovi. Ako može, ako su naši takmičari spremni, onda ćemo da otvorimo prvi zadatak u prvom nizu za Luku. Evo ga, taj zadatak 53, 47, 54, 48. Tražimo broj koji nedostaje. 55. Bravo, to je 55. Dakle, prvom broju se u nizu oduzme 6, drugom broju se doda 7 i tako dalje. Drugi niz za vas. 4, 12, 16, 11, 33, 37, 32. Devedeset šest. Odlično. Prvi broj se množi sa 3, drugom broju se dodaje 4, a od trećeg se oduzima 5 i onda opet sve iz početka do 96. I treći niz glasi ovako: 196, 132, 184, 76. 72. Tačan odgovor, još jedan. Evo i kako smo došli do ovog broja. Pretpostavljam da ste na isti način došli. Da, minus 64, minus 32, pa sve upola. 16, 8. Odlično, odlično. Ka narednom i narednom broju do 72. Rešili smo prvi deo ove igre. Sada svoje zadatke rešava Vladimir. Može? Može. Evo prvog niza za vas. 9, 45, 15, 75, 25. 125. Već ste rešili? Bravo. Jeste. Da li ste na ovaj način dobili? Da, da, da. Da, dobro. Sada otvaramo drugi niz za vas. 1, 3, 6, 18, 36. 108. Bravo, 108. To je broj koji nedostaje ovom nizu. Primenjen je sistem da se prvi broj množi sa 3, drugi sa 2 i tako dalje. 93, 6, 44, 16, 31, 2, 93. To je vaš treći niz. 27. Da. Da. Zato što uvek je prvi broj jednak razlici prve i druge cifre prethodnog broja, četvrti broj je proizvod brojeva trećeg broja i sve ste to dobro rešili. Završili smo prvu igru, u njoj su takmičari osvojili po 11 poena i ukupno do sada za Luku 104 poena, za Vladimira 106. Na redu je igra Daj mi slovo. Prvi je počinje Luka.
Slovo N. Slovo N. E. Vladimir kaže E. S. S. U. U. R. R. U. U. V. V ili B? V. V, dobro. E. E. O. O. U. U. I. I. I, još jedno? E. E, dobro. Vreme. Ovo je bio znak za vreme. Osam. Imate reč od osam. Slova, Vladimire? Šest. Šest. Suvereni. Suvereni. Dobro, a vaša reč je? Surove. E, to je moja reč bila, isto surove. A sada ovako. Luki ide 20 poena u ovoj igri, a Vladimiru 14. Ukupno do sada, to ćemo da vidimo na tabeli kako stoje stvari. Evo ovako, Luka je osvojio 31 poen za ove dve igre, Vladimir 25 poena, a u odnosu na prethodnu i ovu sada, Luka je osvojio 124 poena, Vladimir 120. Na redu je igra Abakus. Može li, Luko? Može. Izvolite. Hvala. Ne znam što bih rekao. Ja mislim da je baš težak zadatak. Šta vi kažete? Dva. Dva, ne. Ali bili ste blizu. Tačan odgovor je broj 1. A mi sada prelazimo na vas, Vladimire, pošto nam je i vreme isteklo. I vaši zadaci u Abakusu su ovo. Ovo je prvi. 20. Odlično. 20. Idemo dalje. Bravo. Još jedan tačan rezultat, 89. Idemo dalje. Kao da se ubrza pred kraj. Da li ste uspeli da rešite ovaj zadatak? 378. 378, ne? 422. Ne, 368. Bili... Da, negde ste pogrešili. 6 poena za Vladimira u igri Abakus. A sada se tu nešto promenilo što možemo vidjeti na tabeli. U ovoj emisiji poeni su izjednačeni, ukupni poeni 31-31, a ukupno do sada 124 poena osvojio je Luka, 126 poena osvojio je Vladimir.
Na redu je štafeta. Reč je hibernacija. A. Abakus. S. Stena. A. Alimentacija. A. Afganistan. N. Nos. S. Sir. R. Radionica. A. Azija. A. Antarktika. K. Klupa. A. Arktika. K. Konj. Nj. Njiva. A. Angola. A. Andora. A. Argentina. A. Australopithecus. S. Sjenica. A. Aleksinac. C. Carina. A. Aleksandrovac. C. Cer. R. Radnik. K. Klub. B. Borba. A. Ananas. S. Slina. A. As. S. Stena. A. Bilo je stena. Ja sam rekao stena. E, sad se napravio ovako veliki skok za Vladimira. Reč stena je bila i ponavlja se, tako da svi poeni idu Vladimiru u štafeti. Luka ostaje bez poena. Ukupno 31 poen u ovoj igri za Luku, 60 za Vladimira. To se naravno odražava i na konačan rezultat posle ove igre, posle dve emisije. 124 poena za Luku, 155 poena za Vladimira. Tu smo mi u Beogradu, to je naše polazište, tu su i naši takmičari i tu je i Magelan. I idemo na koju stranu? Pa idemo što ima na severu. Na severu, može. Ka vama, a tako, vašem gradu. Tako je. Može. Tamburica Fest održava se u kojem gradu? Sad je u Novom Sadu bio u Deronjama ranije. Da. Petrovaradin, Novi Sad, tako je. Idemo još na sever. Drugo pitanje. Turističko-privredna manifestacija Slaninijada održava se u kojem mestu? Mesto u Kačaniku, ja mislim. Nije. Kačarevu. Da, u Kačarevu, jeste. Treće pitanje nas vodi još dalje na sever. Pitanje za vas glasi. Jedna od najvećih sinagoga u Evropi nalazi se u našem gradu? U Subotici. Jeste. U našem gradu u Subotici, to je Subotica, tako je. Četvrto pitanje. Ako spojimo Banju i Crep, dolazimo do kojeg mesta? Kanjiž. Kanjiža, odlično. Peto pitanje. Slavni mađarski fudbalski klub u kojem je igrao Ferenc Puškaš zvao se? Ferencvaroš. Ne. Da nije Ujpešt. Ne. Već Honved. Evo i našeg šestog pitanja. Grad koji i danas ima Zlatnu ulicu zove se? Prag. Prag ste rekli? Da. Da, Prag. Tako je. Još jedno pitanje nam ostaje. Sedmo za kraj. Grad Male Sirene je? Kopenhagen. Da, Kopenhagen. 20 poena ste osvojili. Vladimir je osvojio 4 i sada nas Vladimir vodi na jednu od preostale tri strane sveta. Neko bude jug. Jug. Vi kažete jug. Može. Galeriju Nadežde Petrović nalazimo u kojem gradu? Čačak. Tako je, u Čačku. Bravo. Ostavimo je tu još malo. Imamo tu i drugo pitanje. Ime narodnog pesnika i kompozitora, inače autora muzike i za hita Devojka iz grada je? Ne. Da pokušam Kraljić. Ne, već Obren Pjevović. Isto mesto, treće pitanje. Ako povežemo Devojku iz grada i Svadbarski kupus, dolazimo do mesta... Mrčajevci. Da, Mrčajevci. Četvrto pitanje. Prestonica Trube je mesto... Guča, Dragačevo. Da, Guča. A Sabor Frulaša održava se svake godine u kojem mestu? Pranjani. Ne. Znate vi? U Vranju. Ne. U mestu Prislonica. I šesto pitanje. Jedinstvena škola za muzičke talente u Srbiji nalazi se gde? Vranje. Nije. Leskovac. Ne. Ćuprija.
Još jedno pitanje vam je ostalo. Vladimire, koja banja je domaćin takmičenja harmonikaša? Pa, Niška banja. Niška, ne. Vrnjačka banja. Ne, već Soko banja. Još jedna igra je završena, igra Magelan. U njoj su poene osvojili i Vladimir i Luka. Evo koliko je ko osvojio. 16 poena osvojio je Vladimir, 20 poena osvojio je Luka. E, skočimo mi odmah na konačnu listu. Tamo nas čeka ovaj rezultat. 144 poena za Luku, 171 poen za Vladimira. Igra je do vrha, a mi imamo 12 knjiga u našoj biblioteci. Tražimo njihove autore. Ovo je pitanje za vas. Luko, može? Može. Dakle, dajemo vam naslove, a vi nama recite autore. Hadži Murat. Dalje. Tolstoj. Hadži Murat. Tolstoj. Tolstoj, tako je. Mamac. Dalje. Al-Bahari. Idemo Tolstoj. Mi na početak. Hadži Murat, Tolstoj, jeste. Mamac. Al-Bahari. Al-Bahari, tako je. Zlo proleće. Dalje. Mihajlo Lalić. Pa opet na početak, Hadži Murat. Dalje. Tolstoj. Tolstoj. Mamac. Al-Bahari. Da, Zlo proleće. Lalić. Lalić, tako je. Zlatno runo. Pekić. Pekić, Borislav, jeste. Siddharta. Hese. Tako je. Pokretni praznik. Dalje. Hemingway. Idemo na početak. Hadži Murat. Tolstoj. Tolstoj, da. Mamac. Al-Bahari. Al-Bahari. Zlo proleće. Lalić. Da. Zlatno runo. Pekić. Da. Siddharta. Hese. Hese. Pokretni praznik. Hemingway. Hemingway. Smešne ljubavi. Smešne ljubavi. Milan Kundera. 12 poena za vas, Luko. Sad ste vi na potezu. A pitanje je za vas. Muzika može? Opet muzika. Poznati pop i rock albumi. Vi nama recite ime grupe ili soliste s teritorije nekadašnje Jugoslavije koji su izdali ove albume. Kala Balak. Ne znam. Lebi Sol. Lebi Sol. Opet Kala Balak, Lebi Sol. Prva plovidba. Galija. Galija, jeste. Istina. Dalje. Riblja čorba. Pa ćemo na početak. Kala Balak, jeste. Prva plovidba. Galija. Galija, tako je. Istina. Riblja čorba. Jeste. Dnevnik jedne ljubavi. Balašević. Ne, Josipa Lisac. Kala Balak. Lebi Sol. Da. Prva plovidba. Galija. Galija, da. Istina. Riblja čorba. Da. Dnevnik jedne ljubavi. Josipa Lisac. Josipa Lisac, jeste. Dum Dum. Ne. Ekaterina Velika. Moramo na početak. Kala Balak. Lebi Sol. Da. Prva plovidba. Galija. Galija. Istina. Riblja čorba. Jeste. Dnevnik jedne ljubavi. Josipa Lisac. Jeste. Dum Dum. EKV. Ekaterina Velika. Ravno do dna. Dobro, ovde nam je vreme isteklo. Ravno do dna Azra. Igra do vrha završila se rezultatom 10-12, a ukupno sve ove igre u ovoj emisiji. 63 poena za Luku, 86 poena za Vladimira. I kada dodamo i poene iz prethodne emisije, dobijemo sledeći rezultat. 156 poena za Luku, 181 poen za Vladimira. Ostala je samo još jedna igra. Luko, vi je počinjete, to je igra Kurir. Kažem. Poruka za Usaina Bolta ostavljena na adresi svetski rekord trka šampion olimpijada. Olimpijada. Ne. Svetski rekord. Ne, već trka. Druga poruka za Aleksandra Mitrovića ostavljena je na adresi Srbija gol, Fulam Partizan. Srbija. Ne. Partizan. Ne, gol. Imamo i treću poruku, to je poruka za Jasnu Šekarić i ona stiže sa adrese Pištolj, meta, olimpijada, medalja. Pištolj. Nije. Meta. Meta, jeste. Četvrto pitanje, četvrta adresa. Nikola Jokić ostavio je poruku na adresi NBA, koš, Sombor, konji. Koš. Koš, tačno. Idemo dalje. Poruka za pisca
Calderona de la Barku je na adresi rođenje, život, san, smrt. San. San, ne. Šta vi kažete? Ne, već život. Još jedna adresa za Duška Radovića. Poruka je na adresi početak reči slovo kralj. Pogledajte i prethodna rešenja, prethodne adrese. Početak. Ne. Kraj. Kraj, jest, kraj. E, sada imamo šest adresa i tražimo onu koja je konačna za svih ovih šest adresa. Trka, gol, meta, koš, život, kraj. Nemoj da neka bude sport. Neka bude sport? Da. Nije. Utakmica. Utakmica. Nije, mada sve to mogu biti dobre asocijacije za cilj, recimo. U raznim sportovima imamo i razne ciljeve, dati gol u fudbalu, rukometu, vaterpolu, pogoditi metu u streljaštvu, dati koš u košarci. Cilj je kraj trke, a svako od nas ima i naravno i svoje životne ciljeve kojima težimo. Možda su vaši ciljevi da pobedite u mozaiku trenutno. Vladimire, može? Može. Može. Emira Kusturicu tražimo na adresi. Kan, glumac, režiser, muzičar. Režiser. Jeste. Idemo dalje. Poruku za Molijera ostavljamo na adresi. Pisac, tvrdica, glumac, Tartif. Tvrdica? Glumac. Da. Idemo na treću adresu. Moramo sada izabrati jedan broj. Jedan od ovih. 8, 16, 12, 24. 12. Da, može 12. To je taj broj. Poruka za Nikolu Kopernika krije se na adresi Inkvizicija, Sunce, Papa, Kalendar. Sunce? Da, sunce. Peto pitanje, peta adresa. Poruku od Šace iz Pop Ćiri i Pop Spire dobijamo sa adrese Juca, Berberin, Tambura, Pop Uluja. Berberin. Bravo. Idemo dalje. Za reku Lenu mapa je ostavljena na adresi Bajkalsko jezero, Severno more, Sibir, Rusija. Sibir. Sibir, verujem da znate onda odgovor. Ovo ste lako rešili. Da, jedan od omiljenih. Da. Režisera, Nikita Mihalkov. Tako je. Nikita Mihalkov. Glumac i režiser, autor poznatih filmova, Sibirski berberin, Sunčanica, 12-orica. I to je rešenje naše druge igre u kuriru. Na kraju cele ove emisije Luka je osvojio 66 poena, Vladimir 117, a ukupnom rezultatu imamo ove brojeve 159 poena za Luku i 212 poena za Vladimira. Čestitam pobedniku, čestitam obojici takmičara. Bili ste odlični. Kako vam se čini? Utisci. Vi sada dobijate đerdap. Hvala. Od javnog preduzeća Službeni glasnik. Pa prvo pre svega bih čestitao protivniku na pobedi. Zasluženo je prošao dalje. On nema tu šta. Meni ostaje malo žal. Prošli put sam spomenuo neke kikseve, da će neko kikseve. Desilo se da sam to bio ja sa onom stenom. To je malo oduzelo draž posle u nastavku. Nije bilo baš neizvesno kao što sam se nadao da će biti. Ali ništa, to je to. Zadovoljan sam učešćem generalno i nastavit ću još neki put se pojaviti u nekim sledećim ciklusima. Pa isto se i mi nadamo. Sve najbolje vam želim. Vi dobijate Hram Svetog Save od javnog preduzeća Službeni glasnik. Čestitam za pobedu. Hvala vam. Kako se vama čini? Bila je dobra borba. Čestitke Luki na fair i korektnoj borbi. Rezultat je nerealan. Prosto otišao na moju stranu štafeta. Moglo je da bude i drugačije. I to je odlučilo. Inače, ostalo je bilo sve ravnopravno. Mnogo sreće u nastavku. Hvala. Evo, naši takmičari su dobili po knjigu, a mi smo dobili pobednika za dalje takmičenja u ovim finalnim emisijama prvog ciklusa kviza Mozaik. Ostaje nam još jedan takmičarski par, četvrt finalista, i tu emisiju, odnosno to takmičenje, počinjemo već sutra. Budite vi sa nama. Ja vam želim do sledećeg susreta svako dobro. Vidimo se dakle sutra u 18.30.